Čast mi je i zadovoljstvo da vas pozdravim i poželim vam dobrodošlicu u ime grada Pirota i gradske uprave. Nama ženama često nedostaje hrabrost, samopouzdanje, da neke svoje ideje pretočimo u stvarnost, a zbog svoje lične i profesionalne afirmacije. Grad Pirot podržava programe ovog tipa, zato smo i u ovoj priči. Ja se nadam da ćete danas poneti neka znanja, zato što je nama, ženama, vrlo često potrebna i podrška, ne samo porodice, okruženja, institucija, a treba nam i psihološka podrška i upravo nam ova današnja radionica nudi jedan ovakav vid sagledavanja stvari i podrške kako da se zauzmemo za sebe, kako da napredujemo, kako da se aktivnije uključujemo u društveno-ekonomski život naše zajednice.